Jutarnji program na Studiju B. U prethodnom merenju bilo je 19 stepeni u našem gradu, ali ja se sad već uveliko nadam da je temperatura makar za 2 stepena skočila i da ide ka onih 28 koliko su meteorolozi najavili za današnji dan. U popodnevnim satima doći će do promene vremena, tako da sutra najviša dnevna temperatura praktično neće preći 24. podeljak na Celzijusovoj skali. Danas uglavnom do popodnevnih sati možete da uživate u onome što nudi vikend. Mi ćemo već posle 8, oko 8:05 da se uključimo na jednu od lokacija koje preporučuje turistička organizacija grada. Naša Katarina Predić zapravo će ići stopama preporuka turističke organizacije, koje su to mesta koje u gradu možete da obiđete za dane vikenda i da se apsolutno osjećate kao turista. A važe i za turiste, naravno, pre svega za njih. Selimo se u studio za vesti, naša Marijana. Na 19 beogradskih stepeni želimo vam dobro jutro sa vrha Beograđanke, poštovani gledalci. Dobro nam došli, ako ste poranili i ako planirate da lepo započnete ovaj dan, mislim da će jutarnji program naše televizije biti dobro rešenje za taj izbor i za tu odluku. Danas u jutarnjem programu brojni gosti, najrazličitije moguće teme i one koje će vas zabaviti i dati neku finu ponudu kako i gde da se krećete tokom ova dva dana vikenda, tako i one ozbiljne teme koje se tiču ekonomije, zdravlja i svega što čoveku može danas dobro da dođe, makar u vidu informacije, a onda svako prema nekom svom nahođenju da li će dalje da istražuje na tu temu. No, u ovom trenutku, za sve vas koji imate planove za vikend, važno je da kažemo da pored ovih 19 jutarnjih stepeni vrlo prijatnog jutra, danas temperatura treba da raste, boga mi, negde do blizu 30, a onda meteorolozi kažu u kasnim popodnevnim satima vreme se menja, ne samo da nas očekuje na oblačenje, možda čak i kiša, već i pad temperature. Takva će biti nedelja, a onda u ponedelja, kažu, ponovo stabilizacija. Nećemo se opraštati od ovog leta. Tako nam je dugo bilo nestabilno i prilično celo je bilo praktično neinteresantno za one letnje aktivnosti koje inače umemo da upriličimo u julu i avgustu, tako da bar neka potraje, pa makar i ovako dan, dva, pa neka promena. Dakle, planirajte kišu u popodnevnim satima, pričat ćemo o tome malo kasnije, a sada je vreme da se uključimo u studio vesti. Pa glavni grad, 1000 milibara, vetar slab, jugozapadni, duva brzinom do 1 metra u sekundi, lepo, do kasnih popodnevnih sati, držimo se toga, a tokom jutra ćemo naravno pričati o malo promeni vremena i o padu temperature koji nas očekuje tokom noći. Idemo u gradsko saobraćajno preduzeće. Od jutra ima izmena zbog najavljenih radova. Nadam se ništa vanredno. Sloba Mirković je u dispečerskom centru. Dobro jutro. Danas kad je već gospodin Vujić pomenuo Avalski toren, da vam predložimo svakako, pošto svakog vikenda, odnosno četvrtka i petka, turistička organizacija Beograda daje preporuku gde može da se ide za dane vikenda. Obično budu neke tri destinacije, odnosno tri stvari u gradu koje možete u paketu da vežete i da se stvarno lepo provedete. Odlučili smo da ovoga jutra, zapravo ona je to odlučila, naša Katarina Predić ide upravo tom preporukom ovog jutra, tako da ćemo u 8 sati zapravo biti na prvoj lokaciji. Gde će to tačno biti? Videćemo, ne znam ni ja, mislim da će biti iznenađenje, možda neki početak krstarenja, ali u svakom slučaju uključit ćemo se uživo sa Katarinom Predić. Idemo dalje, kroz jutarnji program doktorka Nada Macurak daće nam kratak, nadam se, izveštaj šta se noćas događalo u gradu. Kad kažem kratak, to se znači nadamo da je noć bila mirna. Doktorka Macura, dobro jutro. Dobro jutro upravo. Vedar i to je ovako dobra poruka uz sve, opet napominjem, informacije važne koje dobijemo iz hitne pomoći, zahvaljujući doktorki Nadi Macuri. Idemo sada na pogledamo kako izgleda grad iz ove naše perspektive. To je taj most Zemun-Borča ili kako će se već zvati, vidjet ćemo. Ministarka Mihajlović je na gradilištu jer neki radovi na mostu, kaže Mihajlovićeva, nisu baš onakvi kakvi treba da budu i kakvi su po projektu. Dakle, nešto postoji, a mi slušamo ministarku Mihajlović kako bismo što pre uvrstili i ovaj most u ovaj izveštaj. Stepeni u Beogradu, jutarnji program je na Studiju B, a u listanju štampe počinjemo politikom. Naslovna strana, pretpostavljate, skoro svih danas dnevnika je posvećena premijeru Vučiću i jučerašnjoj konferenciji za novinare. Politika. Na strani Spektar, gde se, naravno, kolege iz medija najavljuju svoje projekte i emisije za ovaj vikend, pomenut ćemo i naš. I na kraju Informer, osim, kao što smo rekli, priče koju donose premijer Vučić, odgovara na ucene Evropske unije, one govore, a mi u nastavku da rasvetlimo sve ono što je na naslovnicama, dakle priča o jučerašnjoj konferenciji premijera Vučića, o tome kako je Srbija odgovorila na taj, nazovimo ga, ultimatum Evropske unije.
svim oblastima. Ja ću vam istaći divne primere i hematološke. To je na mestu koje je dosta važno i ko ima taj svetao pogled u budućnost. Mnogo vam hvala na ovom razgovoru. Predočili smo, čini mi se, svim onim ljudima koji na bilo koji način imaju potrebu da budu vaši pacijenti, da zaista, ako ste tamo, jeste u sigurnim rukama. Mnogo medicine Vojno-medicinske akademije i koordinator Centra za transplantaciju solidnih organa bio je gost jutarnjeg programa Studija B, a plivač Velja Stepanović, koji je osvojio 2 zlatne medalje u Berlinu, došao je u Srbiju i juče je bio gost premijera i ministra omladine i sporta. Hajde da vidimo kako izgledao taj susret i o čemu je on govorio. Studiju B, neću da kažem da sam bila vidovita, ne priliči nekom ko vodi jutarnji program, ali zaista temperatura jeste otišla za 2 stepena na gore, 21 stepen je u Beogradu u ovom trenutku, pritisak i dalje na normali za uslove glavnog grada 1000 milibara, vetar jugozapadni duva brzinom do 2 metra u sekundi. I kao što sam rekla, danas idemo stopama turističke organizacije grada Beograda, kako se to zove, čuvena njihova preporuka za dane vikenda. Beograd je vaš domaćin ili može biti tramvaj zvani Beograd, ili ćete uz kartu koju ste kupili za Avalski toranj da odaberete i krstarenje. U svakom slučaju, mnogo više o svemu tome ovoga jutra zna naša Katarina Predime, a očekujemo Katarinu već negde oko 20:09 sa nastavkom top preporuka, dakle preporuka turističke organizacije grada Beograda za dane vikenda, pre svega za ovu subotu koja će do kasnih popodnevnih sati biti lepa i topla. Ovde u studiju pridružila mi se još jedna dama koja izuzetno neguje zdrav način života i uopšte, da kažemo, živi takvim stilom. Ona se zove Jelena Vasović. Jelena, dobro jutro. Mi fitnessu za 2013. godinu i putnik za Kanadu za nekih manje od mesec dana, je li tako? To je u septembru. U oktobru je Kanada, Španija u septembru. Tačno. I da vidimo šta se to događa i na koji način je došlo do ovog požara. Dakle, naša Katarina je krenula ka ovoj lokaciji. Izvinjavam se, gospodine Zorane, zato što, evo, informacije tokom celog jutra stižu i treba pratiti živi program. Ono što... Ne uzimam, apsolutno. Pa vidite ime, to je kao... Meni je to podsjeća na advokatske kancelarije. Vi izgubite 5 predmeta u sudu. Je li tako? Vi imaš svoje advokatske kancelarije, 6 vas neće angažati. Isto je kod lobista. Vi možete prihvatiti, ne uradite jedno lobiranje, drugo, treće, vaš rating i vaša cena kao lobista. Baš morate voditi račun. Ozbiljan je posao po sredi i ozbiljna je priča i želim vam mnogo sreće sa donošenjem zakona. Emisija Beograde Dobro jutro ušetala je sa jednom divnom biljkom Dragana Tucović-Beranac, pejzažni arhitekta. Dragana, dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro, bolje. Mi smo lepo startovali ovoga jutra. Omele su nas vesti o požaru koji je planuo u depou na bulevaru Kralja Aleksandra. Naše ekipe su tamo, ali ono što je još važnije, vatrogasne ekipe su tamo. Ne možemo još uvek ništa da govorimo zvanično o tome kada će biti požar ugašen, šta se tamo dešava, ali deluje da 33 vatrogasca koja su na terenu stvar drže pod kontrolom. Dragana, u onoj priči koju smo započeli prošle subote, a obećali gledalcima da ćemo raditi to svake subote u 15:09, govorit ćemo o biljkama, o tome kako da te sobne biljke zaista nađu svoje pravo mesto, kako da ljudi uživaju u njima, ali i da ukažemo na neke specifičnosti, jer zaista nije lako baviti se biljkama. Možda je lepo, ali sigurno nije tako jednostavno. Gledajte jutro na televiziji Studio B. Sada kada znamo da su stvari na Zvezdari pod kontrolom, možemo malo opuštenije da se bavimo jednom lepom pričom koju nam donose 2 glumice. Jedna se zove Nedelje. Audicija i evo, ovako šarmantni kao Teodora. Manje šarmantni, više šarmantni. Svi su dobrodošli. Hvala. Hvala priču o Perosi u Kolarčevoj zadužbini. Održana je konferencija za novinare asocijacije o Perosa. Poslednjih 8 godina ima sedište u našem gradu, a cilj ove asocijacije je da promoviše mlade pevačke talente iz regiona, sede baš u Beogradu, pa da vidimo i šta nude. Studiju B, pred sam kraj smo emisije, a ono što smo navikli da radimo subotom, to je da ponudimo topli dom i pažnju napuštenim životinjama. 2 mace, odnosno 1 mačka, jedan smo i ovoga puta bili deo toga. Hvala vam na pažnji.